Dobro, evo, drugo polo, ovaj sportski rečnik sada, drugo poluvreme počinje na meču koji se zove Uzvitanju kafu. E sad, naravno, ovde je, zaista moram da kažem, dragi prijatelj Raša Distivojević, izvršni direktor aerodroma Nikola Tesla, aerodrom u Beogradu, naravno, a gde bi bio. I došao pre svega, kafica je tu, hladna voda je tu, hvala, bolje dobro odnosno. Raspoloženje jeste tu, i Raša je tu i sada imamo mnogo tema kojima ćemo pokušati da pričamo malo. Da uspemo da ispričamo, ne znam, mi ćemo pričati pa sad koliko uspemo, nikada, ne, da, nikada nam nije dovoljno ovaj sat vremena, ali trudit ćemo se. Mi se i ovako nalazimo pa pričamo, tako da je ovo samo jedan mali segment praktično. Ali sad su tu i naši gledalci, gde god da ste, mi smo sada nekako vam gosti, ovako ušli smo vam malo u kuću, a i vi ste kod nas, ja ne znam kako da vam to objasnim, ali osjećam da ste tu negde, evo tu, kao da ste tu za stolom. Samim tim i tako se ponašamo, svi imaju pravo da učestvujemo u priči, možete da se javljate, svako ima pravo na sopstveno mišljenje, naravno, poštujući one druge, nećemo nikom to mišljenje da naturamo, pošto po to, ili je. Nećemo da budemo nevaljali pa da koristimo ružne reči i tako dalje. E, to su neka pravila, inače, svoji su dobrodošli i ovo je jedna od najdemokratskih emisija u tom smislu. Da krenemo ovu priču pre svega o aerodromu, kako aerodrom ovih dana. Znamo da je velelepan, znamo da je divan i ja ću odmah da molim našu divnu i dragu režiju da to malo i ilustrujemo. Sve, ja moram da se hvalim. Nije mi to teško da uveče malo posedim i da malo spakujem ono što će naši gledalci da vide i uživam i sam u tim slikama. Pa što bih ja sam uživao? Hajde malo da pričam o tome da pogledamo odmah nešto što nemate tako često priliku da vidite. Jedna strana aerodroma koja se zove ekskluzivna strana aerodroma, to bi bilo broj 5, a dok pričamo o tome i dok budete gledali ove neverovatne lepe slike, da vidimo kako sad izgleda na aerodromu, kakvi su sada tu uspesi, gde se mi sad nalazimo u tom smislu. Evo, divan, naš aerodrom, tako. Pa evo, ovo je, ajde kažemo, da, ovo je... Ovo je to! VIP salon i to je nešto jako prepoznatljivo na aerodromu i stvarno možemo da se ponosimo VIP salonom. Naravno, VIP salon je predviđen za visoke državne delegacije i svedoci smo da je u poslednje vreme dosta državnika dolazilo. Poslednji je bio ovde kineski predsednik, on je naravno bio u VIP salonu, dočekali smo ga izuzetno. I to je još jedna od stvari koja se možda ne vidi. Dočekati tako visokog gosta, predsednika jedne od najmoćnijih zemalja na svetu, možda i najmoćnije, je stvarno, znate, puno je tu problema, prvo bezbedonosnih, organizacionih i tako dalje. Mi smo sve to uspeli, ljudi zaposleni na aerodromu su uspeli sve to da hendluju i da bude sve kako valja. I da dobijemo čak posebne pohvale od kineske delegacije da smo uradili sve to na vreme i dobro. Tako da nije samo kineski predsednik, bilo je tu i drugih zvaničnika i gospodin Biden je dolazio sada pre nekoliko, ne kažem, nedelja. I naravno, svi ti visoki gosti su skopčani sa jednim pojačanim rizikom obezbeđenja, usluge njihovih aviona i tako dalje. Ali, kažem, opet, naši zaposleni sve to uspevaju da naprave kako valja. Raša, ovo zaista deluje fascinantno i možda ovo je jedini način, pa evo, konačno ja sam, pakujući sve ovo za ovu emisiju, za ovo izdanje ove emisije, bio fasciniran kako to se izgleda, čak i preko fotografije, mogu misliti kako to sve izgleda zaista i uživo, ali evo vidimo da to sve izgleda kao da je hotel sa 7 zvezdica u pitanju, a ne sa 6 ili 5. I evo kako to zaista ovako moćno izgleda i možemo da se pohvalimo da i mi imamo jedno ovako ekskluzivno mesto u okviru našeg aerodroma. Pa znate šta, mi uvek pokušavamo da podignemo taj jedan nivo usluga i da bar onaj vizuelni kontakt, prvi kontakt stranaca ili ljudi koji dolaze na beogradski aerodrom imaju onako u oku jednu prijatnu sliku iz razloga što aerodrom su ulazna vrata Srbije. Tačno, bravo. I to prosto mora da se poštuje. Mi na tu temu smo dosta odradili, onaj vezni deo smo renovirali i sad je u planu da renoviramo malo i Terminal 1 i ono sve što je onako nekako bilo u zapečku do sada. Ali evo, kažem, puno se trudimo, investiramo dosta, što je najbitnije i da nam pomenem bez ikakvog zaduživanja i kredita.
E, to je ta čarobna rečenica. To je ta rečenica koju naš narod očekuje da čuje. Mi smo nešto uradili, ali nećete to vi plaćati, neće to plaćati vaša deca, mi smo to zaradili, mi smo to investirali bez ikakvih opterećenja za bilo koga, osim za sopstvenu kuću, ako je to uopšte i bilo opterećenje. Mogu tako da... A naravno, mislim, mi smo... regionalna zvezda u usponu, kako je to neko novinar rekao. Naša kompanija je regionalna, kaže, vi ste regionalna zvezda u usponu i negde imamo to prećutno odobravanje, ne samo prećutno, nego i odobravanje od sa jasnim porukama od kolega, znači iz aerodroma u regionu, da dobro radimo. I mi sa svima imamo dobru saradnju, znači ne samo sa našim aerodromima u Srbiji, u Nišu, Užicu, Ponikvama i Kraljevu, nego imamo i saradnju, jako dobru saradnju u Banja Luci. Također, jako dobru saradnju i sa aerodromom u Dubrovniku, u Zadru, u Mostaru, razmenjujemo informacije, različite seminare zajednički organizujemo, razmenjujemo iskustva. Tako da je to jako značajno. U vazduhoplovstvu ljudi se drže nekako zajedno i moraju da pobeđuju nekako prirodu, jer nije prirodno da se leti, a prosto to nam je core biznis. Dobro, kad pričamo o aerodromu, moramo se prisjetiti tamo daleke 1900, ja mislim 10. ili nemojte me držati za reč 11. tu negde, sve je počelo na Banjici, na jednoj livadici sa onim avionima, sad već vjerojatno se neki od tih primjeraka nalazi isto u okviru aerodroma u muzeju. Tačno. Ali ljudi moji, nije to mnogo godina prošlo. Kad nešto pogledamo, stotinak, je li tako? Pa da. Ali za tih stotina godina... Koliko je čovječanstvo napredovalo praktično u tehničkom smislu. U svakakom smislu, a mi to pratimo. To hoću da kažem. Beograd, odnosno aerodrom Beograd, Nikola Tesla to u stopu prati. I sada u tom smislu, gde se nalazimo Rašu? Ja sad moram da kažem, gospodin Rašan Stivojević, izvršni direktor aerodroma Beograd Nikola Tesla, trebalo bi možda zvanično, ali isuviše mi je dobar drugi prijatelj da bi sad tu glumili neki protokol i nekako je ova atmosfera malo drugačija da nego... Da, opuštenje, ja se ovdje osjećam kao kod kuće. Ali pričamo o važnim temama, pričamo i takako. Zašto? Zato što, ajmo da, možda skačemo malo sa teme na temu, ja sve nekako žureći da stignemo da pokrijemo sve segmente naše dogovorene priče. Aerodrom Beograd je jedna zvezda usponu, ali zvezda usponu koja i puni budžet ove naše Srbije, odnosno vlade Republike Srbije, koje se posle može dobro kanalisati u neke druge svrhe, za neke druge stvari. Kako sad tu stojimo ove godine? Pa naravno, to jeste suština. Bez obzira na investicije koje imamo, mi ćemo ove godine imati neto dobit preko 26 miliona eura. To je neto dobit. Neto dobit, znači od neke bruto dobiti koja je 86 miliona, 26 miliona, to je 30%. Znate, malo je firmi koje mogu 30% da odvoje. Ali to je jedna, da kažemo, u ekonomiji prosta formula. Dižete prihode, smanjujete troškove. I to je negde taj nivo poslovanja. Kako to kaže premijer? Prihodni deo, rashodni deo, prihodni deo tog fonda, ali ovdje je prosta matematika. Ovdje se radi o jednom domaćinskom poslovanju gde ništa ne bežimo od onoga što nam je obaveza i u tehnološkom smislu što moramo da investiramo. A bilo ih. Ali ne dozvoljavamo samo da novac ode tamo gde ne treba. I to je suština. Znate, kad vi vodite računa o domaćinstvu, vi možete i sa manjom platom da prođete. I kad vodite računa o ekonomiji u jednoj firmi, to se vidi na kraju rezultat. Ovo što ste rekli, punjenje budžeta, naravno, mi smo akcionarsko društvo, ali u vlasništvu 83% države, vlade Republike Srbije, i naravno imamo jedno puno poverenje vlade Republike Srbije da poslujemo i evo, vidi se rezultat na kraju svake godine. Čak i za ovih 7 meseci smo napravili jedan skok u odnosu na prošlu godinu. Ja predlažem da mi u ovom prvom delu ovog razgovora se posvetimo maksimalno aerodromu i sve ono što čini aerodrom. Osim putnika, naravno, tu je i prevoz tereta,
jako bitna stavka, to je za našu režiju ilustracija pod brojem 6. Uvijek ima tu malo muzike, ovako lepo to ide, idu lepo te slike i možda da vidimo kako sad tu stvari stoje, koliko i kakav je promet u tom smislu, koliko smo važna ta trgovinska ili već kakva luka u tom smislu. Evo, gledamo slike, to su zaista ogromni avioni. Jeste, aerodrom Nikola Tesla je registrovan za pruženje usluga prihvata i otpremne putnika, kao i tereta u redovnom i čarter aviosaobraćaju. I ove usluge Beogradski aerodrom praktično pruža svim zainteresovanim kompanijama u skladu sa međunarodnim i domaćim propisima za prevoz različitih vrsta robe u vazdušnom saobraćaju. Prošle godine robni prevoz također beležio porast od 28%, što je fantastično u evropskim uslovima. A tokom ove godine prevezeno je više od 9000 tona robe. Aerodrom Nikola Tesla se bavi tehničkim delom prihvata kargo aviona, tako da sve u svemu to je jedan veliki segment koji praktično ima veliki potencijal. Jeste, jer ajde sada da tu cifru samo nekako da zastanemo malo. 9000 tona, ljudi moji, ajde ovako, 1 tona. Pričamo o avionima, ne pričamo o vozu. To moramo da napravimo tu bitnu razliku. Jer znate šta, ovo, evo gledajte, svaki kilogram, znamo šta znači overweight. Kada se čovjek ukrca u avion, ima određen broj kilograma koje može da spakuje kao lični prtljak. Preko toga se plaća dodatno terećenje, jer to treba dići gore negde na nebo, pa spustiti tamo negde daleko. Nije isto to kada se priča o aerodrome, odnosno o toj vrsti prevoza, kao recimo bilo kom drugom načinu. Zato kažem, 9000 tona dići, preneti i opslužiti, to je zaista fascinantno. U našim uslovima zaista veličanstveno. Zato vam kažem da sam i sam, evo, gledajući sve ove fotografije, sve ove slike, to mi ne možemo tako često da pogledamo, jer to su vjerojatno i zaštićeni prostori i tekako pod budnim okom obezbeđenja. Sa posebnim dozvolama se može ući. Je tako? Da. Baš zato da ne bi došlo do, ne daj Bože, nekih incidenata. Do zloupotreba, tako je. Tačno tako, ali vidimo kako to izgleda taj prostor, vidimo kako to sve je besprekorno čisto, uređeno, sređeno, da se tačno zna kako to radi, kako funkcioniš. Jesam dobro ja pričao? Odlično, odlično. Nekog mu se ukažeš za neko mesto tamo, ne znam. PR-a. PR-a narodnom, da. Pa toliko sam naučio da lako bi se mogao latiti toga. Ja lično očekujem da će ovo, kažem... Izvinjam se, ovo su bile krave. Ja nisam vidio. Ja sam vidio, ja sam vidio. Da, nema veze, nema veze. Lično očekujem da će ovo još da se povećava nekim većim intenzitetom, jer smo, uvodeći Air Srbija uvela let za New York, kao što i sami znate. To je posebna priča. Tako da to ne može odmah da krene, ta razmena sa Amerikom, ali to je sjajna priča, zato što taj kargo promet je u stvari jako važan segment u poslovanju jedne aviokompanije i aerodroma, naravno. Znači, ne samo putnici, nego i prtljag, odnosno roba. Tako da mislim da dok se oni malo konstituišu srede, dok naprave dobre neke poslovne aranžmane, ta roba će krenuti jednim velikim intenzitetom. I mislim da je to dobro, dobro jako. E sad ono što je meni posebno važno i polako sad uplivavamo one druge vode, tako kažem, a naši vaterpolisti odavno plivaju po tim vodama. Aerodrom Beograd jeste naravno i mesto gde stižu i odakle odlaze naši sjajni sportisti. Ja bih sad volio da vidimo i da malo popričamo i o tom delu tvojeg angažovanja. Ti si sportski radnik sa velikim S i sa svim ostalim slovima iza. Dakle, da pogledamo možda slike kada su se naši olimpijci vraćali i kako ste ih dočekali na aerodromu Beograd, na aerodromu Nikola Tesla, dakle to je pod brojem 4. Vidite kako ja žurim, svašta nešto imamo ovde spremljeno pa da nešto ne propustimo. Ali broj 4 svakako, dakle, to je doček naših olimpijaca, naše te ovog puta izuzetno uspješne delegacije i o tome ćemo pričati. Dakle, vratit ćemo se naravno i priči o nekim rekordima, ali samo da pogledamo ovo da mi ne promakne slučajno broj 4, pa se onda vraćamo još o nekim
stvarima koje možda niste čuli, možda jeste, ali ovdje ćemo sad sigurno da ih potenciramo. Ali prvo da vidimo ove fotografije. Broj 4, dakle, evo su, tu su, stigli su, to je taj isti ovaj prostor koji smo malo pregledali, ali bez ljudi. Sada su tu oni, ovo je naš, je li tako? Jeste, Dejan Savić. Da. Legendarni Dejan. Oni su ovako, stigli su, ozarani, sa medaljama, je li tako? Bogu hvala, Bogu puta je 8. 8 medalja, Boga mi bilo je... Onako, svima nam se steglo srce šta će biti. Međutim, evo ja, što se vaterpola tiče, možda mogu više da komentarišem nego za ostale kada sportove. A mislim da je veličina Dejanova baš u tome što je tempirao formu i ja kažem, da li si to predvideo ili nisi, rekao, svi smo se brinuli. Dakle, ono nešto kao malo povuci potegni. Ali on je umeo sve nas da osokoli, da kaže, polako ne briniti. Ovo je evo situacija kada se diže srpska zastava u odnosu na sve ostale, tako da... Divni su to bili trenuci i kada, evo, da, ovo ćemo posebno pričati. Ovo je taj vodeni luk, je li tako? To je vodeni luk koji je u vazduhoplovstvu podrazumeva, to je najveća počast u vazduhoplovstvu. Jel jeste? Jeste. I mi upravo zato kada ovako dođu naši sjajni momci koji su i devojke koje su doneli medalje iz Rija sa olimpijade, onda prosto može, moramo da i želimo naravno da ih na neki način, da im pokažemo koliko smo srećni i zadovoljni zbog toga. Ja sam uspeo da, evo kažem, dočekao sam sve te olimpijce tamo i... A dobro, normalno, logično je bilo. Ideja tog tima praktično i čovjek koji radi na aerodromu, pa normalno da... Mi smo ih ispratili sa aerodroma i sačekali na aerodromu, tako da ono što sam rekao da je aerodrom ulazna vrata u Srbije i kažu da je aerodrom ima najviše suza, jer ljudi se tu rastaju i sastaju, pa suze žalostnice ili radostnice, šta god bilo. Tako da je puno emocija u stvari. A najviše suza je bilo u istoriji aerodroma u petak 2. septembra ove 2016. godine. Zašto ja to kažem? Sad će naravno naš dragi prijatelj Raša Ristivović da objasni. Dakle, 20.000, ajde, neću da kažem, koliko je bilo? Pa evo, to je rekord. Ajde to! Mi stalno oboramo te rekorde, ali ovo je, da kažem, 2. septembar bio dan kada je kroz naš aerodrom prošlo 21.187 putnika. Za jedan dan? Za jedan dan, znači samo tog dana. Inače, generalno u avgustu mesecu je bilo 590.292 putnika. A od početka godine 3,3 miliona. I nadamo se da ćemo do kraja decembra, volili bismo da zaokružimo cifru od 5 miliona, prošle godine smo imali cifru od 4 miliona, a ove godine se nadamo da će cifra od 4... 25%, jel? Pa dobro, ova cifra nije bila u decembru, bila je nešto ranije, ali ovo ćemo... Znači, nadamo se da neće biti tamo negdje početkom januara, nego će biti baš u decembru, onda možemo da zaokružimo taj rekord. Onda ćemo se ponoviti. Ja samo hoću, možda sam ja to već i pričao ili ću se ponoviti, ali samo da bi vaši gledalci shvatili koliko je praktično, koliko ima obaveza, koliko je ta jedna organizacija kompleksna kada imate na nekom mestu toliki broj ljudi. A moram da kažem, 21.187 putnika. Po srpskom običaju uvek vas neko doprati ili sačeka, bar jedan, a možda dvoje ili troje ako dolaze iz Užica, pa dođe onako cela porodica, još ako putujete malo dalje, dođu da vas isprate, pa provedu jedan dan u Beogradu i tako dalje. Znači, ajde kažemo da je to duplo više, 40.000 ljudi. Svaki put kada igraju Zvezda i Partizan, kad se skupi 40.000 ljudi, mi svi obilazimo autokomandu i Banjicu, niko ne ide u tom pravcu, napravi se kolaps. I na jednom mestu imati 40.000 ljudi je ozbiljna priča. A ovdje je to bilo? A ovdje je to svaki dan. Svaki dan? Svaki dan. Mi smo prosječno... A mi to ne osjećamo? A upravo zato kažem koliko je važno da shvatimo šta znači dobra organizacija. Na aerodromu je sve tačno na vreme, ne na vreme, nego minut ili sekund. Prosto tako mora. U vazduhoplovstvu je to pravilo. I ovdje se, znate, kad, ne znam, leteli ste, pa kada dođete, avion nije još ni ugasio motore, oni već dolaze, ljudi koji se bave uslugom vazduhoplova, oni već kače pojedina creva, dodaju papire i tako dalje. Mislim, suštinski, samo ta organizacija je bitna.
treba ljudi da se parkiraju, treba da kupe nešto, treba da pojedu, eventualno treba da imaju obaveštenje, informaciju kada, šta dolazi, koji avion, da li kasni, da li ne kasni i tako dalje. Suštinski, mi smo imali u toku avgusta, smo imali svaki dan skoro 20.000 ljudi, ajde kažemo 19 i nešto hiljada ljudi, svaki dan prosječno putnika. Tako da, puno toga je u organizaciji. Aerodrom je firma kada ne možete vi da zaključate kancelariju, odete kući pa dođete sutra onako sve na svom mestu. To je živi organizam koji radi 24 sata. Neko se javlja da... Halo, jel ste tu? Halo, tu sam. Izvolite, uključite se, sad ste u programu. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan, naravno. Nenad na telefonu. Nenade, imenjače, da čujemo. Teo sam samo da vas pitam šta će se desiti sa poljoprivrednim zemljištem po novom ovome planu za aerodrom, što je pored, po ovom novom planu je sad utvrđeno kao za saobraćaj i infrastrukturu proširenja aerodroma. Šta će se tu desiti, pošto supruga ima, znači, ima neko nasledstvo pored same ograde kod hangara. E sad, da li će, po novom planu je tu već obeleženo da će preko njene njive nešto da pravi. Pa sad, šta će se desiti sa tim poljoprivrednim zemljištem? Joj, da sam ja na vašem mestu, ja bi otišao legao na onu njivu i gledao avione koji sljedeću i doleću. Ništa meni lepše nije. Šalim se ja naravno, a malo se šalim, malo se ne šalim, ali sad ćemo da čujemo. U principu ne znam koliko naš gost može o tome da priča, ali sad ćemo da čuti. Hvala na javljanju. Ma mogu naravno, mislim, kao što ste na početku rekli, sva pitanja su naravno dobrodošla i otvorena. Mi smo u fazi, imamo izabranog privatizacionog savjetnika. Privatizacioni savjetnik će u jednom momentu na osnovu opsežne analize reći šta nam je činiti, odnosno vladi Republike Srbije kao većinskom vlasniku, u kom pravcu dalje treba da se razvije aerodrom. Pa možda to su, lep šlagvord za upravo tu priču. To su ozbiljne investicije. Znate, mi, baveći se sada razvojem aerodroma, trošimo sopstvena sredstva, ali za ozbiljne investicije tipa nove piste ili tipa proširenja terminala ili kargo centra, to su milioni, stotine miliona evra, i tu negde treba ozbiljan strateški partner. To će vlada Republike Srbije odlučiti, to država odlučuje, a ja bih savjetovao gospodina Nenada koji se javio da ode u grad. U gradu je trenutno uvid u plan detaljne regulacije. To je grad Beograd doneo taj plan detaljne regulacije i može se videti tačno koja njiva, ja sad ne znam... Parcela koja je, ali tačno se može videti, nek ponese broj parcela i neka vidi šta je predviđeno sa tom parcelom. Tako je. I onda ćemo znati budućnost vaše šanse da ono što ja poželeo da... Da, to će država isplatiti po nekim cenama korektnim, to nemojte da ga brine za... Da li će, šta će biti sa tim, naravno, mislim da je bolja varijanta to država predvidi da bude deo aerodroma nego da bude ovako samo njiva. Ovako je neiskoristivo, pretpostavljeno, zbog bezbednosti, zbog minimalno nekih razloga. Da, tu ne može da se gradi niti bilo šta da se zbog blizi naroda. Kad pričamo o planovima, mi za sada imamo još uvijek jednu pistu, jel? Imamo jednu pistu i pitanje u kom pravcu, opet kažem, to je jedna opsežna analiza koja će doneti rešenje u tom smislu. Da li će se graditi druga pista, da li će... Imate aerodrome u svetu koji imaju 40 miliona putnika, imaju jednu pistu. A opet imate aerodrome... Kako je to moguće? Pa to je samo organizacija poletanja i sletanja, slotovi i tako dalje. Aj sad, to je jedna duža priča da ne ulazimo duboko, ali postoji takvi aerodrome. Aerodrom je u Getsviku. A recimo, imate aerodroma sa 7-8 miliona putnika, imaju dve piste. Prosto zavisi kako je koncipirano. Nama je druga pista problem, morali bi s druge strane ovde da radimo i bile bi paralelne. Da. A to nije dobro? Pa, okej, uvek možete slećete u jednom ili drugom pravcu.
Znate, jer ovde vetar uvek tako Poce, nekako duva. U odnosu na vetar, ali tako? Da, da. Ali imam, kakvi su sada... Uvek slećete i polećete u vetar. U vetar, tako je. A sad, da li je, kakve su naše potrebe? Da li ćemo imati tu drugu pistu u naznakama samo ili je neki... Šta je alternativa, drugim rečima? Pa alternativa je jedna pista. Znači, ili jedna ili dve piste. Ali opet kažem, mi za sada nemamo nikakav problem u organizaciji. Za ovoliku količinu putnika. Za ovu količinu putnika. I da je duplo više, ne bismo imali problem. Ali to ipak treba jedna opšta analiza. Znači, ne možete, u vazduhoplovstvu ne možete nešto planirate na godinu ili pet. Ovde mora da se planira 15-20 godina unapred. Aha. To su velike investicije. Ako se planira druga pista, ona je predviđena za 2030. Za planirani broj putnika taj i taj. I onda se uđe u takvu analizu i investiciju. Ali, znači, opet kažem, sačekat ćemo da savjetnici, odradimo tehničkog savjetnika jako dobrog, koji će na određen način da nam kaže šta treba dalje raditi, u kom pravcu dalje se razvijamo. Da li je to jedna pista, dve piste, terminal, hotel na aerodromu. Sve to što prati, da. Da, imamo ideju i da se jedna sa železnicama smo imali već nekoliko sastanaka i sa gradom Beogradom, da dovedemo železničku prugu, odnosno da bude nastavak metroa do aerodroma. Tako da su to sve stvari koje dižu aerodrom Nikola Tesla na jedan viši nivo. Ajde vi sada, ako ste tu, dobar dan. Slušamo vas. Morate stišati televizor, molim vas. Dobar dan. Da, samo stišite televizor da bismo izbjegli ovo kašnjenje. Razumete? Dobar dan. Čujete, stišite, molim vas, televizor. Sad možemo da pričamo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Odakle zovete? Zovem sa Ledina iz Beograda. I što kaže? A, tu ste blizu. Pa pozdravljam vas, Nešo, i vašeg uvaženog gosta. Htjela sam da pitam gost koliko može da mi odgovori. Imamo kuću ispod Poljskog puta koji ide prema aerodromu za znake. Pa me zanima za legalizaciju, su nam rekli da ćemo vrlo brzo znaći šta bi, ali krajnji rok je, ministarka je rekla, krajem godine. Mi više ne znamo šta da, znate, mi smo svi došli otud i sad su tu te kuće, jeste da su sagrađene tako kako, prodano, kupljeno, mi ne možemo još legalizovati kuće, one su ispod Poljskog puta, ono koji ide prema aerodromu gore. Dobro, čuo sam, da. Koliko je još to završeno, koliko čućemo taj plan, sada, taj stig. Čućemo sada, inače, jel vam smetaju avioni, jok, ne smetaju? Ne smetaju, isto kao i auto da ide pored mene. Ja da, samo zuji onako. Ma ništa, ja sam na to navikla. Ja, a mi smo krajišnić na sve navikli, pa mi se brzo pripitomimo. Jo, ja bih volao da... meni prolaze avioni... Ali mnogo daleko, ali gledam odavljeno kad se spušta. No dobro, nešto mora smetati nešto, nema, nismo cjetiljake. Ma naravno, samo da legalizujete vi to i super. E, to. Pa, i još dok nam je ovako ovo jeftinije, kad bi da završimo, da ne mučimo luku, možda će nam i ovo srušiti. Pa jao, meni majko moja. Jao, majčice moje, neće valjati. Ajde lako, hvala puno što ste zvali, a čućemo da li imamo tu odgovor i da li možemo u ovom trenutku da ga dobijemo. Hvala što ste zvali u svakom slučaju. Puno pozdrava svima vama tamo. Evo, slično pitanje, čini mi se kao i samo ovde kuća u pitanju. Mislim da bi... Tamo plac, ovde kuća. Ovde, da. Mislim da bi bilo dobro da takođe ova komšinica sa Ledina, koje ne smetaju avioni, koji se navikla na taj lep zvuk, da ode u grad, da vidi tamo gradsku skupštinu, da vidi šta je predviđeno. Naravno, ministarstvo građevine vodi ceo taj projekat i mi smo imali sjase sastanaka i postoji jedna dobra volja da se izbegne, da se, znate, neke kuće su baš ušle u zonu aerodroma, ušle su skroz unutra, znači neke kuće će morati da se sklone ili da se na neki način da se obeštete ti ljudi, sad to je pitanje kako će se raditi i šta će se raditi, ali masa toga, znači
ne treba, strah nije opravdan u tom smislu, neko je to rekao, iskoristio u neke, da kažem, dnevno-političke svrhe, pa je rekao da će se rušiti pola Surčina tamo, mislim, to apsolutno nije tačno. Ali, ima toga, ali to je neka... Mislim, najbolje otići pa vidjeti tačno gde je lokacija sa brojem parcela i onda vidjeti šta je predviđeno. Taj plan detaljne regulacije, moram kažem, to je nešto što smo zajedničkim snagama grad i mi uspeli da uradimo i ministarstvo, naravno, građevine, jer mi smo se do sada bazirali na planu detaljne regulacije iz 89. godine. A puno toga je odrađeno, tehnološki je, smo otišli daleko i treba nam taj plan detaljne regulacije. Prosto imali smo obavezu da to završimo. Dobro, ovo je lepa priča, divna priča o aerodromu. Da li smo nešto propustili, da li treba, imamo tu milion nekih podataka. Ono što je meni najvažnije i ono što jeste najvažnije u trenutku, to je taj 2. septembar, kada je 21.187 putnika za samo jedan dan prošlo kroz aerodrom Beograd, ušlo ili izašlo iz Beograda, ali u svakom slučaju prošlo kroz našu kapiju tu. Jeste. Kroz ta vrata Srbije. Pa jeste, možda je interesantno napomenuti da sa našeg aerodroma leti 30 aviokompanija. E da. I na 86 različitih destinacija. Ili sa 86 leće. Ali u čemu je razlika između tih svih i recimo Vizera, Air Srbije, Aviogeneksa, oni tu nekako kao da su u svojoj kući, kao da su deo jedne porodice. Pa Aviogeneks više ne funkcioniše, to moram da kažem. Ja tu loško, da. Air Srbija je nacionalna aviokompanija i mi imamo, da kažem, jako tesnu saradnju sa njima i oni su negde, u ukupnom prometu su pola, čak i možda i nešto više od pola, samo Air Srbija. A svi ovi ostali su pola ili manje od pola, ali generalno nama je svaka aviokompanija klijent, i vodimo računa o svakoj aviokompaniji, vodimo računa o svakom putniku, bez obzira iz koje aviokompanije dolazi. Nemate, ne možete nikoga favorizovati po zakonu o vazduhoplovstvu, imamo EKAK, Evropska komisija je formirala EKAK koji se bavi zakonodavstvom u vazduhoplovstvu i prosto mi ne možemo vući stranu nikome, ali nacionalna aviokompanija je nešto na što smo svi mi ponosni generalno u Srbiji. Ajmo sad da pogledamo izveštaj Automoto saveza Srbije, to je, nema veze sa letenjem, a možda ima, ali ukoliko želite zaista letite, onda pravac aerodrom, a nemate pravac automobil, jer ta vrsta letenja je zabranjena, mislim, i vrlo opasna. Najbezbedniji način i dalje saobraćaj jeste avion, i to sve analize govore još uvek tako, a ipak da pogledamo sad šta su naši prijatelji pod vođstvom i rukovodstvom gospodina Mirka Butulije odlučili da nam danas pokažu. Pozdrav iz Operativnog centra Automoto saveza Srbije. Umerene dnevne temperature, dobra prohodnost puteva, suvi kolovozi, dobra vidljivost i nešto umereni intenzitet saobraćaja, osim na autoputevima ka Mađarskoj i Hrvatskoj, gde je on malo pojačan, ali bez dužih zadržavanja na naplatnim stanicama, su ujedno i najvažnije karakteristike prohodnosti puteva. Na samom smo početku još jednog vikenda, turistička sezona u kojoj se još uvek nalazimo i lepo vreme koje meteorolozi najavljaju u narednim danima, sigurno će doprinati da u popodnevnim satima bude nešto veći broj vozila na svim glavnim putnim pravcima. Podsećamo vozače da je na mnogim deonicama usporena vožnja zbog radova. Na pojedinim je potrebno možda malo i više sačekati, negde se vozila naizmenično propuštaju, a na nekim se koriste i obilazni putevi. A sve to zavisi od vrste radova, jer je u punom jeku građevinska sezona na koju nas upozoravaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije i apeluju na vozače da u vožnji imaju više strpljenja, a na mestima gde su aktualne izmene u saobraćaju voze prema uputstvima privremene saobraćajne signalizacije i uz maksimalnu bezbednost radnika putara. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, do 16. septembra
septembra, radit će se na obeležavanju srednje linije na autoputu Novi Sad-Feketić, zbog čega će povremeno biti obustavljen saobraćaj u brzoj preticajnoj traci u dužini od oko 2 km. Počeli su radovi na putu između Batočine i Kragujevca, zbog čega se saobraćaj na ovoj vrlo frekventnoj deonici na delu Nikšić-Botunja odvija dvosmjeno smerom koji vodi ka Batočini uz ograničenu brzinu, a prema uputstvima odgovarajuće privremene saobraćajne signalizacije. Danas počinje i popravka mosta preko reke Studenice u Ušću, pa će u narednom periodu i na ovom mostu koji se nalazi na delu Ibarske magistrale Ušće-Bare biti na izmeničnog propuštanja. Sa usporenom vožnjom treba računati zbog intenzivnih radova na više deonica od Topole preko Šatornja ka Rudniku. Na ovom putu je u toku i sanacija klizišta. Svakog dana se u vremenu od 9 do 15 časova obustavlja saobraćaj zbog radova između Krsta i Zavlake 2 na putu Valjevo-Loznica, kada se koriste obilazni putevi koji vode preko Tekeriša i Krupnja. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duža od 30 minuta. Naš operativni centar i broj 1987 dostupan je svim vozačima 24 sata. Na raspolaganju smo za savete ili informacije iz oblasti saobraćaja, a tu smo i da vam pomognemo ukoliko vam zatreba pomoć na putu. Vozačima želimo srećan put. Asta, izvolite, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledalcima. Saobraćaj se u Asti danas odvija u skladu sa rednom vožnje za petak 9. septembar, kraj ove radne nedelje, i ukupno je angažovano 458 autobusa kojima se obavlja 4780 redovnih polazaka u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni, i prema informacijama koje dobijemo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i radnih jedinica Laste, do sada su polazci obavljeni bez zastoja i bez nekih većih kašnjenja i nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će ovaj planirani red vožnje u potpunosti biti ostvaren. A nema razloga da tako ne bude, naravno s obzirom da ima dovoljno raspoloživih voznih kapaciteta, svi putni pravci su prohodni, a vremenski uslovi su idealni za odvijanje saobraćaja. U međunarodnom saobraćaju također nema većih zadržavanja graničnim prelazima i uglavnom autobusi su svi saobraćaju u skladu sa redom vožnje. Što se tiče svih informacija vezano za Lastu, polaske, dolaske, cene i sve drugo što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane, pored naravno svih telefona lastnih, autobuskih stanica, agencija, poslovnica, dispečerskih centara i svih ostalih, najjednostavnije i najbrže putem telefona call centra, naravno uvijek besplatan je taj poziv, a broj je 0800 334 334, od 00 do 24 časa mogu se dobiti potrebne informacije vezane za Lastu ili naravno uputiti na druge službe gdje se mogu dobiti traženi podaci. Putnicima i voznom osoblju koji su na putu ili te kreću želimo srećan put, udobnu vožnju, vozačima naravno uvek jedan oprez, manje brzine, veće rastojanje što nikad nije na odmet. Vama lepi prijatan dan i lep predstojeći vikend i još jednom srdačan pozdrav iz Informativno upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. E, dobro, hvala vam puno na ovom izveštaju. Mi uvek ovde koristimo priliku da upozorimo na savest i svest onih koji se bave vožnjom automobila. Znamo da profesionalci Laste to rade besprekorno, maksimalno dobro, ali mi ostali smo tu amateri svome gradu i u tom smislu molim vas, obratite pažnju na decu, pre svega vodite računa o načinu na koji vozite, pogotovo sad ide kišica, malo idu taj uslovi za vožnju koji nisu baš onako idealni, a treba naravno pojačana ta opreznost. Ono što je strašno važno da pričamo sa gospodinom Rašom Stivojevićem jeste i taj jedan sportski život, jedan sportski deo života koji je neraskidiv kada je on u pitanju. I sada pitam, naravno, dočekali smo olimpijce, a otpratili smo paraolimpijce, je li tako? Jeste, otišlo je 16 predstavnika naše države, 16 paraolimpijaca, otišli su da se bore za medalje. U četiri discipline će se boriti, tako da nadam se da će i oni uspeti da nam razgale srce i da nas obraduju sa nekom od medalja. I da njihov avion prođe kroz one lukove. Naravno. Obećali smo im adekvatan doček. Je tako? Da. E, ajmo samo malo, dok pričamo o njima, da pogledamo malo, imam ja posebno te slike, pa ne bih. Aerodrom Beograd, vodeni lukovi, broj 7, dok pričamo o tom nekom maniru i o nekoj tradiciji, kada rekli smo da je to najveća počast koju neko može da doživi. Uvaz oko tako. Da, znači, da se vratimo, dogledamo ove divne slike, upravo takvi detalji su u pitanju, da pričamo malo o njima. Kako izgleda, kako su otišli raspoloženi, kako su im očekivanja?
Pa mislim da su vrlo raspoloženi bili. Mislim da... Aj, neću da prejudiciram stvari, neću da, kažu, malerišem, ali mislim da su spremni da donesu neke medalje. Sad vidjet ćemo kako šta. Kako oprezno. Pa, znate, bilo je puno priča sa ovim našim olimpicima kad su išli, pa su pričali da će biti ovoliko, onoliko medalja, pa na kraju to može da deluje na ljude, ali definitivno samo učestvovanje paraolimpijaca na paraolimpijadi je sjajna stvar. Ali ti sportisti, kao što očekuju bakon na skupštini grada ili ispred skupštine naše, doček, tako isto, verovatno, i ovako nešto može da bude fantastičan motiv. Biću u avionu koji će proći ispod vodenih lukova, znači kao neko ko zaslužuje nešto izvanredno. Jeste. Izvanredan doček. Dočekat ćemo i svakako, tako da, bez obzira da li... Oni su divni. Oni su sjajni, sjajni. Tolika želja i volja i, mislim, sjajni. Ja sam upoznao sada neke od naših sportista i vrlo im se divim, stvarno. Tako je. Vraćamo se priči i idemo u bazen. Idemo u bazen koji koriste obično vaterpolisti. Veoma si tu aktivan. Je tako bio si u tom organizacionom odboru ili... Kako je bila tačna funkcija? Predsjednik izvršnog odbora naša organizacija Evropskog prvenstva u vaterpolu i to je bilo briljantno takođe. Čini mi se da si ovako čovjek koji donosi sreću, ali nije to samo puka sreća, nego jedno ogromno angažovanje. U tom smislu ne samo tebe, nego svih ljudi koji se u tom trenutku nalaze u tom timu, a tim je suština svega. Dobar tim, tu prepreka nema u postizanju rezultata. Pa znate što je bilo interesantno, gospodin Barelli, predsednik LENA, to je Evropska organizacija za vodene sportove, je svoje izlaganje u Riju počeo tako onim slikama sa Beogradskog evropskog prvenstva koje je bilo u januaru i počeo je podacima koji su bili, koji kažu da je bilo 20.000 ljudi na vaterpolo Evropskom prvenstvu. Nikada nije bilo 20.000 ljudi ni na jednoj vaterpolo utakmici. U svetu? Pa dobro, možda kažu neki ovi stariji vaterpolisti da je negde u Los Angelesu bilo davno nekih 20 i nešto hiljada ljudi, ali to su ipak olimpijske igre. Ovo je Evropsko prvenstvo. Znači ono iz celog sveta, ovo je samo Evropa. I nikada nije bilo 20.000 ljudi. Prvi put sada u Beogradu. Digli smo tu lestvicu i po broju posetilaca i u organizacijnom smislu i bezbedonosnom i kako god hoćete. I napravili stvarno jedan presedan u tom smislu. I oni to uvek kažu da svi treba da se ugledaju na Beograd što se tiče organizacije, što se tiče domaćinskog odnosa, jer naši ljudi su bili fantastični domaćini. Tih dana se u Beogradu je bilo dosta ljudi koji su dolazili iz inostranstva, to je bilo 26 ekipa, inostranih ekipa, bilo je dosta ljudi koji su pratili, koji su posjećivali i značajna mesta i restorane i kafiće i bili su naravno svi oduševljeni Beogradom i toplim prijemom u Beogradu. To svi pričaju. Tako da to je jedna zaokružena, kompaktna priča. Imali smo... S druge strane, bazen koji je kupila vlada Republike Srbije. E, da, ta priča o bazenu, gde smo sada tu? Otišao u Vrnjačku banju, tako? Otišao, taj bazen je posle demontiran, stavio je tu neko vreme u magazinu dok se tamo nije pripremio teren i u toku su radovi. Nešto se malo kasnije, ali nije značajno. Tako da će to ići sve po planu i dobit ćemo te bazene koji će biti u Vrnjačkoj banji, koji će biti iskoristivi, vrlo. I to je ona priča koja se pomenula da li država pomaže, ulaže i tako dalje. Da, država značajno pomaže. Evo, kroz taj način država ne može pomogne klubu. Ne može pomogne Neši ili Raši, ali može da pomogne generalno gledano Vaterpolo savezu Srbije koji pravi taj trening nacionalni centar u Vrnjačkoj banji sa tim bazenima. Može da pomogne tako što će da podeli na vreme, posle 2-3 dana su podeljene nagrade koje su osvojili olimpijci i to je fantastično. Neka se čekalo na to po godinu i više dana i ljudi dignu ruke i onda su i ljuti s pravom negde, a ovde su ljudi dobili
ne male nagrade su dobili dva dana posle. I to su značajne državna sredstva. Država se ogleda u tome koliko može, eto, na taj način da pomogne sportu. Čini se da tu neki kao malo drugačiji vetrovi duvaju, mada, kažem, bilo je tu i nekih izjava i nekih gestova koji možda nisu bili primereni u datom trenutku velikog slavlja i uspeha, ali ajde da vidimo ovako, možda drugačije da postavim to pitanje. Da li zaista postoje toliki problemi još uvek? I evo, sad smo čuli deo odgovora. Da, država se trudi maksimalno koliko može. Je li to odgovor? Država značajno pomaže sport, država ozbiljno ulaže u sport, ali ovo izjava Parlainovićeva nije protumačena lepo, nije dobronamerno shvaćena i onda je dobila, znate, dobila je neki spin drugačiji. Ono što je on hteo da kaže, što je realnost, a to je da su nam klubovi u problemu, ali to nema veze sa državom. Tu moraju neke zajednice, opštine da prepoznaju da oni imaju probleme. Što se tiče vaterpola, naravno da treba da se ulaže u vaterpolo klubove, ali to je sad stvar sponzora, zainteresovanih ljudi koji će se bave time, da li imate potencijal u toj deci koja su tu, ne možete napraviti vaterpolo klub u nekom malom mestu ako nema neku ni tradiciju i tako dalje. Problemi su, klubovi su trenutno u problemima i tu lokalne samouprave mogu da bace težište na to, ali to je opet pitanje dogovora lokalnih samouprava i čelnika tih klubova, da li postoji interes da se radi. Definitivno je vaterpolo jako zdrav sport i nekada je bilo takmičenje, još u neko davno vreme, bilo je takmičenje osnovnih škola u vaterpolo. Negde ćemo predložiti da to bude, da se to ponovi, da deca dobiju osnovna znanja o nekim vaterpolo, da kažem, pokretima, da bi mogli da učestvuju na... Jer vi iz te baze praktično imate jednu fantastičnu ponudu dece koje će sutra da naslede ove sjajne momke. Ja moram da kažem, dragi naši prijatelji, građani, gde god ste, vodite računa koga birate za predsjednika opštine. Ja to ozbiljno kažem. Dakle, evo je svetli primjer. Gospodin Miličković, dok je bio predsjednik opštine u Rakovici, on je stručno pomagao kogod je mogao i šah, i boga mi judo, i borilički sport, pa i futbalski klub u Rakovici, tako dalje, tako dalje. Sport je procvetao. Pa smo tu dobili jednog Kukolja Aleksandra, koji je bio, je tako, naš reprezentativac u judo u Riju. Pa onda gospodin Đorđe iz Radinović, iz Stare Pazove, koji takođe, kao predsednik opštine, zdušno pomaže sport, kad je taj region u pitanju. I tako dalje, tako dalje. Dakle, vodite računa da izaberete nekog sportskog radnika, pa ćete mnogo lakše da realizujete ovakve planove i programe ako neko osjeća taj sport na pravi način. To mora neko ozbiljno da vodi, neki ozbiljni menadžeri da se zaposle u tim klubovima koji će, opet kažem, domaćinski da posluju i dobro da rade. Trenutno je u Holandiji, znači počinje sutra, prvenstvo, vaterpolo prvenstvo za žene do 18 godina, evropsko prvenstvo, i za muškarce do 19 godina. Mi imamo svoje predstavnike tamo i nadam se da ćemo uspeti da osvetlamo obraz. Gospodine Rašo Stivojeviću, ja se nadam vrlo brzo da ćemo se ponovo družiti sa novim informacijama. Možda, ako dobijem dozvolu, otići ću i doći ću kod vas u goste na aerodrom Beograd sa kamerom i da se tamo popnem, da obično ne mogu svi da odu i da snimam te avione sa krova nekog i u tom smislu bih zaista to mnogo volio, pa da malo drugačije još pokažemo neke slike, najnovije slike, kada je zaista jedna od najuspešnijih kuća u Srbiji u pitanju. Ja bih samo, ako mogu još da dodam, da je na aerodromu prisutan taj timski duh i timski rad i definitivno ovo je zasluga svih zaposlenih, ne samo menadžmenta, jer svako na svojim pozicijama uspeva da da svoj maksimum, da odgovori radnim zadacima i to je prosto sistem koji funkcioniše. A bit će mi drago da vas ugostim tamo i da popijemo kaficu na aerodromu. Na aerodromu. To. Prijatno. Dakle, imajte lep vikend i uživajte, a mi se vidimo ponovno u ponedeljak.